Bajkeri prerušeni u Deda Mraza ulepšali su dan mališanima koji se leče od raka na dečijoj onkologiji u Nišu i doneli im novogodišnje paketiće koje su zajedno pripremili sa humanitarkom Marinom Adamović. Kad čovjek dođe, kad poseti ovako mesto, u stvari shvati svu suštinu života. Zdravo dete, osmeh deteta je nešto što je najvažnije i što je nama prioritet. I eto, mi smo tu samo zbog njihovog osmeha i da naravno mamama pružimo podršku da znaju da u ovim najtežim danima nisu same. Mi dođemo ovdje da vidimo šta su pravi heroji. Znači šta su ljudi, deca, veliki ljudi koji se bore sa najtežim bitkama u svom životu. I uvek se nadamo da ćemo da ih vidimo kao odrasle ljude. Ovakve akcije uvek su dobrodošle, ističu sa odeljenja dečije hemato-onkološke klinike. Pa značajne su ne samo za odeljenje hematologije, nego za celu kliniku i dolaze nam zaista donatori s paketićima kada obraduju najviše naše male pacijente. Novo otkrivenih bude negde 20, 25, nekada 30, sve zavisi od godine. A oni ne leže stalno na odelenju, neki idu u roditeljsku kuću, deo njih puštamo kući i dolaze na terapiju. Mališani su se zabavljali uz Deda Mrazove i dobru vilu i barem na trenutak zaboravili na sumornu svakodnevnicu u borbi za život.